Ali na terenu na neki način istražujem tu običajnost, upravo običajnost u okolini Svrljiga, dakle u svrljiškim selima, pre 17-18 godina. I mogu da vam kažem da ovi podaci kojima vi raspoložite su sasvim tačni, ali njihova interpretacija treba da bude, čini mi se, malo profilirana. Što znači? Da li je 75% oni koji to zbog tradicije? I u toj tradiciji je element vere. Razume se, ne ove doktrinarne, ne ove vere, dakle, u ovom strogom smislu, da tako kažemo, hrišćanske, pa onda se to dalje razvodi na pravoslavnu i katoličku. Moje istraživanje pokazuju da taj običan narod, ja bih rekao neuk u ovom smislu, dakle, on nema znanja iz ovih religijskih, tako kažem, spisa, dakle, nije učen, ali on tako prileže ovoj stvari, da on to sa jednim punim unutrašnjim, da tako kažem, elanom, duševnim, pristupa Božiću i Badnjem danu. Mi smo upravo, ova televizija je svoje vremeno, 1993. snimili smo film u jednom od tih sela koje se ja istraživao. Prosto je neverovatno, pošto sam bio primoran da pravim neki mali scenarij, oko 23 nekih sekvenci smo mi imali za Badnji dan. Na koji način božanstveno pamte te žene, koje kolače treba napraviti, koje hlebove obredne za Božić. Prema tome, Božić je doista, kako su me oni uveravali, jedan od najradosnijih, najsrećnijih praznika, one koje su neuke, te starice. Ja sam pre svega tipovao na njih. Ostao kod tih neukih starica, šta je postao? Ali da vam kažem, Nataša, problem je upravo u tome. Problem vere treba shvatiti u antropološkom smislu. Nema ni jednog ozbiljnih antropologa koji neće reći da su se prelili običaji iz one tradicije, da tako kažem, kako mi to zovemo, pežorativno paganske. Oni su se prelili u hrišćanstvo. I može biti da je hrišćanstvo tu i tamo negde i opstalo upravo zahvaljujući tom svojom posebno pravoslavlje, elasticitetu da preuzme tu tradiciju. Dakle, ovi ljudi na selu, oni dakle slave jedan veliki praznik koji je padao u ovom takozvanom zimskom solsticiju. I to je bio veliki praznik Indoevropljana, pa čak i šire. Tu možemo da napravimo razliku između toga kako se Božić slavi na selu i kako se slavi i u gradovima. Taj je pravi, da vam kažem. Taj Božić je pravi kad je reč o tradicionalnom elementu. Tamo na selu. Ovde postoji ova verzija, da ne upotrebim taj težak izraz, imate jednu sofistifikovanu verziju. Upotrebite težak izraz. Iza koje stoji zaista jedno religijski čisto uverenje. I imate takođe jedno sofisticirano u gradu slavljenje Božića po jednoj nomenklaturi kako taj scenarij treba urediti, a da iza toga ne stoji nikakva vera. Dakle, naprosto nešto što bi se u antropologiji se to zove ritualizacija.